19. salona knjige i grafike i ove godine organizatori Dom kulture, pokroviteljstvo opštine Pirot, a svakako pomažu nam i Narodna biblioteka i sportski centar. Kao i prethodnih godina, naši posetioci očekuju velika količina knjiga i ne samo to, imat ćemo svakodnevne promocije knjiga, od dobitnika Ninove nagrade do budućih, nadamo se, budućih dobitnika Ninove nagrade. Imat ćemo predstavljanje romana čiji je autor prošle godine dobio Nobelovu nagradu, digitalnu prezentaciju Miroslavljevog evanđelja, a naravno za sutra i prekosutra smo pripremili druženje sa dečijim piscima, kada će se deca iz prvaci i deca iz vrtića Prvomajski cvet družiti sa dečijim piscima. Na kraju tog druženja dobit će prigodan poklon od Doma kulture, a od Narodne biblioteke će dobiti člansku kartu. Za subotu smo planirali dodelu sajamskih priznanja, takođe i završetak konkursa za kratku priču. Mogu da kažem da je ovaj godine na konkurs za kratku priču stiglo 250 priča. Dejan Stojiljković i Goran Gostić su zaista imali veliki posao da sve to pročitaju i da reagiraju. Već su izabrane 15 priča koje ulaze u zbornik za kratku priču, ali kažem, o tome ćemo naravno u ponedeljak, u subotu obavestiti i vas i sve one koji su zainteresovani. Takođe, tokom salona knjige i grafike imat ćemo svakodnevne izvlačenja, vaučere od po 1000 dinara, to će biti nekih 3-4 vaučera svake večeri, a na kraju salona knjige i grafike između 35 i 40 poklon paketa knjiga za one koji su najsrećniji. Nadamo se da je to sasvim dovoljno za 19. salon knjige i grafike i pozdravimo naravno sve Pirećance i oni iz okruženja da dođu i posete naš salon knjige i grafike.